puta vam se dogodilo da se osjećate jako loše, da vam se desilo nešto strašno i dolazite kod prijatelja, poznanika, bilo koga i pokušavate da ispričate to, a taj neko preko puta kaže, ma joj, nije to ništa, da zna šta se meni desilo. Čim neko odgovori na takav način, nemojte više produbljivati komunikaciju, a preko puta vas se nalazi osoba kojoj je samo bitno da ima i u tom momentu moć nad komunikacijom, da i u tom momentu on bude bitniji nego vi. Neće vam posvetiti pažnju, već će se samo vratiti centar komunikacije na sebe. Čim to neko uradi, jednostavno promenite temu. Čak i ako kaže šta se dalje desilo, samo recite, ma dobro, ništa strašno, u svakom slučaju tebi se nešto mnogo gore desilo. I nemojte dozvoliti da ljudi koji nisu u stanju da vas saslušaju, da posvete pažnju, da upravo vas stave u žižu interesovanja, da vam ti ljudi budu neko s kim razgovarate. Zadržite to za sebe, a pronađite one kojima je stalo do vas i do toga šta vam se desilo u životu. Prepoznajte upravo po tome, ako neko drugi želi uvek da preuzme ulogu bitnosti i glavne uloge u tom razgovoru, onda vi tu nemate šta da tražite, ne zato što se povlačite, odustajete, nego što to jednostavno nije sagovornik za vas u datom momentu.